Zavičajno udruženje Livljana i Grahovljana Bački Jarak organizuje druženje pod nazivom Čuvajmo zavičaj od zaborava. Upravo ovo jeste povod za naš današnji razgovor o ovom druženju i naravno poziv za sve zainteresovane i sve one koji su rodom iz ovog kraja da se priključe ovom druženju koje će biti organizovano 16. februara u 18 časova u Bačkom Jarku. I meni je izuzetno zadovoljstvo da pozdravim predstavnike ovog udruženja koje organizuje ovo druženje. Reč je o zavičajnom udruženju Livljana i Grahovljana Bački Jarak. Sa nama je Zdravko Injac, jedan od osnivača i prvi predsjednik, a sada i član upravnog odbora ovog udruženja. Dobrodošli na Balkan televiziju. Lepo, lijepo snažno. I sa nama u studiju je i član upravnog odbora Mirko Vujanović. Dobrodošli. Bolje vas našao. Evo za početak, ja sam rekla koji je povod našeg današnjeg druženja, dakle vaše druženje koje organizujete pod nazivom Čuvajmo zavičaj od zaborava, ali pre nego što kažemo nešto više o ovoj manifestaciji, bilo bi dobro da čujemo i nešto više o ovom udruženju koje vi predstavljate. Hvala lijepo. Zavičajno udruženje Grahovljana i Livljana, odnosno Livljana i Grahovljana iz Bačkog Jarka, osnovano je pre 11 godina u Bačkom Jarku. Zašto u Bačkom Jarku? Zato što je u Bačkom Jarku i okolini, Novi Sad, Temerin i okolna mesta, locirano jako puno stanovnika poreklom iz Livanskog polja i okoline Grahova. Došli smo na ideju da se formira to udruženje, obzirom da je zadnji ratovi koji su bili na području Bosnog Grahova i Livna, odakle potiču naši preci, ostalo bez stanovnika i jako mali broj tamo ljudi živi. I mi smo došli na ideju da formiramo udruženje koje će negovati tradiciju toga kraja, tih ljudi, negovati tradiciju običaja, kulture, življenja i držati nekakav kontakt sa tim krajem koji, nažalost, sve manje stanovnika ima, ali kraj kao kraj je vrlo lep, interesantan i mi pokušavamo sa preko ovog udruženja to da radimo. To mi radimo već, kako sam rekao, 11 godina na dva načina. Jedan način je da svake godine u februaru mjesecu organizujemo druženje u Bačkom Jarku, gdje se okupe ljudi poreklom iz tog kraja, od Kikinde, Beograda, Bačke Palanke, normalno Novog Sada, Bačkog Jarka i tako dalje, Temerina. I tu pravimo druženje koje otprilike izgleda tako što je to program u dva dela. Jedno je etno program, gdje evociramo uspomene kroz kulturno-umjetničko društva, kroz folklor, kroz diple, recitacije, promocija knjiga, i tako dalje. Znači sve ono što asocira i podsjeća na kraj odakle su naši preci. U drugom delu tog našeg programa je malo zabavni program za mlađe i malo zabave. Tu nam sviraju orkestri koji su u programu savremene muzike i narodne i zabavne i tako dalje. I to bude otprilike druženje od 6 uveče pa do 1-2 sata noću. I time se ljudi vide, susretnu, bude nekad da se ljudi po 20 godina nisu vidjeli, tu se sretnu čak i rođaci i tako dalje. Drugi deo naše aktivnosti ovog zavičajnog udruženja je što mi svake godine organizovano odlazimo u zavičaj. Odlazimo tamo da obiđemo kuće, da obiđemo ljude koji tamo žive, iako ih je malo, da obiđemo crkve, groblja i tako dalje. I to nam čini neko zadovoljstvo da imamo kontakt sa tim krajem. To druženje bude na Ilindan 2. augusta u jednom mestu, Crni Lug se zove, jedno selo, u crkvi bude zbor, tu se okupi par stotina ljudi, dođu iz Austrije, iz Nemačke, iz zapadnih zemalja, dođu iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine i tu nađemo neko zajedništvo, druženja i tako dalje. Dalje što želim da istaknem, naša aktivnost je vezana i za pomoć ljudima koji tamo žive i pomoć tom kraju.
Prošle godine smo pomogli obnovu crkve u selu Gubin, obnovu crkve u selu Vrbica. Pomogli smo jednoj porodici koja se vratila. Jedna žena sa dva sina i njih šestoro u selo Vrbica vratili su se posle toliko godina. Hoće tamo da žive, živjeli su negde u okolini Banja Luke, ali se vratili tu u svoje rodno mesto i bila im je potrebna pomoć u kupovini mašina i tako dalje i mi smo sufinansirali deo nabavke te opreme i tih mašina i tako dalje. I svaki onaj ko se vrati, a mi mu možemo pomoći, mu treba pomoć, mi se tu uključujemo da pomognemo. Uz pomoć Fonda za izbjegla lica Autonomne pokrajine Vojvodine pomogli smo i Kulturno-umjetničkom društvu u Bosanskom Grahovu, u Drvaru, kupljena su nošnje i tako dalje za te omladince koji tamo žive, oni teško dolaze do toga, ali eto mi pokušavamo da im se tu pomogne. Jako je bitno da promovišemo i pisane reči koje govore o tom kraju. Svaka reč napisana, svaka knjiga, svaka publikacija je dragocena obzirom na mali broj ljudi, obzirom da mnogo mladih ljudi slabo zna odakle je poreklo i tako dalje. I mi smo u prošloj godini nekoliko knjiga i sad ćemo imati na ovom druženju promociju knjige jednog profesora, dugogodišnjeg rektora u Banju Luci u Republici Srpskoj, koji je sada ambasador u Grčkoj, Bosne i Hercegovine. Zove se Branko Dokić. On je izdao knjigu Srbi Limanskog polja. Jako kvalitetna i jako korisna knjiga. Mi ćemo je promovisati i ceo prihod od te knjige neće ići Branku Dokiću, profesoru, nego će ići u korist popravke crkve, grobalja i tako dalje tamo gde su sahranjeni naši preci. Evo, to je najkraće ovako šta mi i kako radimo u tom udruženju. To je već 11 godina radimo. Naše udruženje okuplja preko 300 članova i svake godine na druženju bude otprilike oko 300 ljudi, što mislimo da je jako dobro i da treba da to nastavimo da radimo i u buduće. Evo, bilo bi lepo da čujemo nešto više i o tom kraju. Vi ste rekli da tu sada ima malo stanovnika, pripadnika našeg naroda, ali evo, ne bi bilo loše da čujemo kako danas izgleda život tamo, kako je nekad izgledao i gde se zapravo tačno nalazi. Da, pre nego što kažem kakva je situacija danas, samo malo da nadogradim Zdravkovu priču. U zadnjih 100 godina tri puta su iz Livenskog i Grahovskog kraja Srbi dolazili i naseljavali se u Vojvodinu. Jednom, 1921. posle Prvog svjetskog rata, kad je kralj dobrovoljcima dao zemlju, uglavnom je to bio Sirik, Tovariševo, Obrovac, oko Bačke Palanka sela, tu oko Novog Sada. Posle Drugog svjetskog rata, u čuvenoj 8. ofanzivi, veliki broj Srba iz tog kraja također naseljava ove prostore i sad ovih zadnjih ratova 90-ih, od kojih je prošlo punih 25 godina, ali su ona i dalje sveža u sećanju mnogih, zato što je taj zadnji rat faktički taj kraj devastirao u potpunosti. U Livanjskom, Donjem Livanjskom polju ima 9 srpskih sela, u kojih sad živi nešto malo manje od 50 stanovnika. U jednom od tih, koje se zove Radanovci, žive i moji roditelji. Otac ima 87, majka 82 godine. To vam govori otprilike svi su njihovih godina, gore-dole 5-6 godina razlike, koji se tamo trude da po svaku cenu održe ta imanja, da održe groblja, da održe te kuće, da mi imamo gde da dođemo. Tako da ova druženja imaju višestruko značenje, pogotovo za generacije koje su se rodile unazad 25 godina, ali mnogi od njih ne znaju ni da nađu na karti gde se nalazi zavičaj njihovih predaka i njihov zavičaj. Tako da mi pokušavamo i kroz ova druženja da edukujemo i okupimo i stare i mlade i da kroz tu priču o zavičaju i kroz eventualni odlazak za one koji to sebi mogu da priušte i koji imaju kod koga da odu. Jer ne zaboravite, posle 25 godina kad je nekom srušena kuća
i sa velikom željom da ode tamo, ali je problem gde će da prenoći, kod koga će da bude. To je inače veliki prostor, to je prostor od nekoliko, od Livna do Grahovljana nekih 80 km, polje široko 15 km, tako da nema tamo ni pumpi, ni prodavnica, ni hotela, tako da je bitno da to neko organizuje da bi ti ljudi kad odu tamo imali i smešta, imali ovaj, jednostavno sve ono što im treba da bi uživali u kraju koji je inače prelep. Taj kraj se nalazi tačno gde? On se nalazi, kako bi ga, to pripada kantonu 10, najzgodnije tako da kažem, znači to je Muslimansko-Hrvatska federacija, kanton 10, glavni grad kantona 10 je Livno, a tu su još Glamoč, Grahovo, Drvar, Kupres, Šujica i ako sam nešto zaboravio, neki izvidno oni koji znaju bolje od mene, ali u principu to je, znači, ova strana Dinare u Bosni, preko Dinare je Jadransko more, tamo su gradovi kao što je Split, Šibenik, Zadar, tako da je more u vazdušnoj liniji 30 km. Rekli ste da tamo sada ima malo srpskog stanovništva. Pa, zanemarljivo. Mislim, brojčano, nekad ga je bilo mnogo više. Pa, do rata zadnjeg je bilo negde oko, mislim, nemojte me držati za reč, negde oko 2-2.500 stanovnika u ovih 9 sela koje su faktički popunjene bile... To su bila zapravo srpska sela, jel? Srpska sela, da. Ali sad je to u ovom povratku, dosta njih je umrlo, dosta njih ima koji imaju želju tamo da se vrate, ali čekaju obnovu, čekaju neka sredstva da bi obnovili svoje kuće. Ono što je u zadnjih nekoliko godina bio veliki posao svih nas koji smo imali kontakte neke tamo da pokušamo da obnovimo groblja, da ih ogradimo, da ih sredimo, kapele te na grobljima negde gde je moglo da se to izgradi, popravi, da jednostavno ljudi i tu želju ispune, a mnogi je imaju, da budu sahranjeni u svom zavičaju. Kakvi su uslovi za povratak tamo? Znamo da nije baš uvek tako lepo. Vi ste sad objasnili gde se to nalazi, da tu žive, evo, na primjer, vaši roditelji. Dakle, bilo bi tu nekakvih veza koje bi mogla da vrate ljude, ali nije samo to dovoljno, pretpostavljam. Postoji neki proces obnove, dodele nekih sredstava povratnicima koji je izuzetno skroman i mali. To je, recimo, na godišnjem nivou jedna, dve porodice. Tako da je to zanemarljivo za potrebe koje bi bile. Verovatno bi mnogo više ljudi se vratilo kad bi imalo nekih sredstava da obnove svoje kuće. Ali sad je malo situacija popravljena zato što je struja stigla, to je podiglo odmah kvalitet života, putevi se asfaltiraju, popravljaju, znači komunikacije su bolje i ove društvene mreže su pomogle da komunikacija bude bolja, da se ljudi čuju, da se vide i Skype-ovima i na televizijama, imaju svi total televizije, pa gledaju i vaš program i ostale koje su na srpskom govornom području. Tako da, ono što je problem je da je taj narod rastao po celom svetu. Ovo je najveća količina je skoncentrisana ovde u Vojvodini i u Beogradu naravno ima dosta. Ali otišlo je to po celom svetu i sad to sve skupiti kako bi se to moglo, verovatno kroz neki svedržavni program, da se tu angažuje i država, pa da se naprave neke firme, pa neke preduzeće, pa da tu ima nešto što bi nekom prihod obezbeđivalo. Ovako u ovim uslovima to se svodi na individualno, na neko ko ima veliku želju i ko ga stvarno zavičaj jako vuče da tamo ode i da tamo živi. Vi imate veliku želju, pa organizujete i ovakva druženja, možda niste u prilici da se tamo vratite, ali vaš kolega je pomenuo da jednom godišnje ipak odete svi tamo na to druženje za Svetog Iliju, ako sam dobro razumela. Šta vam kažu oni ljudi tamo kada dođete? Pa da vam kažem, njima je, da li je to za Svetog Iliju i bilo koje doba godine, svako ko dođe iz ovih krajeva i svaki gost uopšte dobrodošao, čak ne mora ni da bude neko iz familije. I slučajni prolaznici su dobrodošli gosti, jer jednostavno to je za njih praznik kad se skupi više sveta, onda i njima bude lakše, onda ta njihova želja da to tamo održe nekako dobije na značaju, da to nije uzaludno, da će posle njih opet neko dolaziti i to održavati. I naravno raduju se puno kad u tom periodu bude puno sveta, puno automobila. Da. Tako da. A onda posle kad prođe Svetilija, prođe zbor
gosti koji su došli pale automobile i putuju u krajeve da žive, a oni ostanu sami, e onda su oni tužni jako, jer su sami, nema ljudi, nema, onda ostaju sami sa svojim problemima, sa svojim mukama i tako dalje. I to nam oni pričaju, kaže, najveći nam je problem kad vi svi odete, a mi ostanemo, onda vidimo koliko nas je i tako dalje. Tako da, eto, to je sudbina tog dela stanovništva, tog kraja. Ima problem što je to kanton koji je pripada federaciji, bilo kakva pomoć odavde je malo problematična u tehničkom smislu i tako dalje, kako to njima dostaviti, jedino lično ovako, kao što smo mi toj porodici o kojoj sam spomenuo. Spomenuli ste da ste tamo obnovili i nekakve crkve, vi ste pomenuli i groblja i tako dalje, i pomoć koju ste tamo slali i tako dalje. Koliko su ljudi koji žive ovde, a koji su iz tog kraja ili koji nisu iz tog kraja, spremni da pomognu i učestvuju u takvim akcijama? Ljudi su jako željni da pomognu i samo je bitno iznaći pravi način i pravi metod kako da se sredstva prikupe, kako da se tamo plasiraju. I ono što je ljudima najbitnije, da to bude transparentno, da se zna da su ta sredstva otišla za to za čega su skupljena. Dešavalo se svašta, ljudi su organizovali razne akcije, prikupljali sredstva i onda to baš ne završi tako kao što je najavljivano. I onda je tu u početku bio neki mali otklon i neki mali strah da to neće tako završiti. Međutim, s obzirom na internet, na komunikacije, na sajtove gde vi možete da otvorite sajt i da se to svaki dan vidi ko je uplatio, šta je uplatio, za čega je uplatio, gde to ide, kakvi su troškovi bili tamo, odziv je dobar, naravno, u granicama mogućnosti ljudi koji ovde žive, s obzirom da su i ovde ljudi egzistencijalno uvek u nekom, da kažem, crvenom, u nekom minimumu, da se treba odvojiti faktički od nekog svog zadovoljstva bilo koje vrste da bi se pomoglo, ali to funkcioniše i to je najbitnije, a sad za više od toga u ovom momentu je to teško ostvarljivo. U svakom slučaju svaka pomoć je dobrodošla, naročito kad je od srca. Dobro, evo, na samom smo kraju, još jednom samo da ponovimo. Dakle, ovo druženje biće organizovano u subotu 16. februara pod nazivom Čuvajmo zavičaj od zaborava. Još jednom da ponovimo. Čuvajmo zavičaj od zaborava, da, 16. februara. Ja bih želeo da iskoristim priliku da pozdravim gledaoce televizije Balkan, da se zahvalim rukovodstvu i vama televizije Balkan koja prati ove aktivnosti. Televizija Balkan je bila u tom našem kraju, snimili su jednu reportažu koja je nekoliko puta puštana, snimi se to naše druženje i mi imamo jako dobru saradnju i jako dobar kontakt sa Televizijom Balkan, o čemu smo zahvalni. Hvala vama što se odazivate na naše pozive, hvala vam što nas pozivate na vaše druženja. Mi ćemo se truditi u skladu sa mogućnostima da ispratimo i da našim gledalcima prenesemo kako to izgleda, s obzirom da, kao što ste rekli, veliki broj naših gledalaca jeste iz tog kraja, mada Televizija Balkan vidi se i u Bosni i Hercegovini, tako da. Televizija Balkan se vidi u mnogo širem obimu nego što je Bosna, Hercegovina i Srbija, i upravo naša zahvalnost je ka tome što će to vidjeti ljudi koji ne žive na prostorima bivše Jugoslavije, nego žive i u inostranstvu. Nije toliko bitno da se oni odazovu na naše druženje, više je bitno da oni imaju kontakt kroz vaše emisije i kroz programe koje vi emitujete, da sećanje na zaborav je malo ako se to organizuje jednom godišnje ili dva puta pa da se ode. Zavičaj se nosi u srcu, prema tome zavičaj, sve može da asocira za zavičaj. I neka pesma na vašoj televiziji, neka emisija iz nekog drugog zavičaja, nečijih drugih zavičaja, ne samo našeg. I u tom smislu se mi vama zahvaljujemo što jednostavno gajite taj program i održavate kontakte sa zavičajem na vašoj televiziji. Pozdravljamo vas sve puno i puna podrška od gledalaca za to što radite, a naravno i poziv za druženje
kad god ste u mogućnosti da dođete da to snimite. Hvala vam puno sve o svemu. Subota 16. februar od 18 časova, tako je, u Bačkom Jarku. Restoran Kočmeke. U Bačkom Jarku. Naravno, potrebno da se prijave, tako ko je. Želi da, naravno, da, ranije da vam da, se prijavi. Oni koji žele da vam se prijave, oni vas već i znaju, vjerovatno. Yes. Naravno, više informacija mogu da dobiju od vas kako se ceo taj protokol ide. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, da ćete nam opet. Želimo vam uspješno organizovanje ovog druženja i naravno trudit ćemo se da ispratimo koliko možemo. Hvala još jednom. Hvala. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste ostali i što ste gledali Balkan televiziju. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Želimo vam prijatan ostatak dana.